čujemo se, Borivoje, dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima. Što se tiče uključenja, ovu radnu nedelju započinjemo u pogonu kompanije Emirolju u Pirotu. Radno je ovde u pogonu. Imamo nekoliko razloga za razgovor sa zamenikom direktora kompanije Emirolju, Ljubomirom Sotirovim. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro. Direktore, eto, ovde traje već obuka za šivače. Koliko je polaznika na ovoj obuci? Pa evo prvo sve gledaoce u ime kompanije Emirolju da pozdravim i želim da se ljudi upoznaju i da vide da kompanija je počela da radi i sa obukom novih radnika, to što smo najavljivali u više navrata, znači sa lokalnom samoupravom, regionalnom komorom, tehničkom školom i 1. majem pisan je ugovor o saradnji i pristupilo se obuci novih kadrova, s obzirom da smo istakli par puta da ćemo da otvaramo novi pogon, da su nam potrebni novi radnici. Evo, prva grupa sa obukom je upravo počela, negde oko 26-27 polaznika je, oni će ovde na obuci da provedu 3 meseca i vidjet će se, znači, za taj period ko je sposoban da radi te poslove, a naravno nakon toga ćemo sigurno da krenemo sa novom grupom za obuku radnika. Dakle, prva grupa je već za mašinama, to možemo i da vidimo i mi, ali i naši gledalci. Pomenuli ste sada novi pogon, dokle se stiglo sa opremanjem novog pogona? Pa novi pogon je gotov, on je gotov, znači već su postavljene određene linije i vrlo brzo će iz ove hale da se radnici koji rade na ženskom programu da se prebaci u toj novoj hali koja će isključivo da radi ženski program, a znači u najavi je da ova hala koja je bila specijalizovana i koja je radila samo muška odela, u budućnosti radi samo muški program, dok će hala 2, a kasnije prelazimo i na adaptaciju hale 3, tamo će da se radi isključivo ženski program i to će vrlo brzo, kažem, već su postavljene određene linije, treba ovih dana da krene proizvodnja u onoj hali. Dakle, ona je to da kažem kompletno nova, od krova do poda, znači sve je novo, instalacije, oprema i tako dalje. Dakle, potpuno opremljena i potpuno nova hala i muški i ženski program će se proizvoditi istovremeno u pirotskoj fabrici kompanije Emirolju. Još jedno pitanje, kada smo prošli put razgovarali, počela se adaptacija nekadašnje prodavnice, buduće prodavnice kompanije Emirolju na ulazu u fabriku, dokle se stiglo sa tim? Pa ta prodavnica se uveliko radi, znači prvo je krov adaptiran, saniran je krov najnovijom tehnologijom, je saniran krov, sada se radi interijer, su prisutne nekoliko firme, uveliko se radi, to će biti maloprodajni objekat od jedno 200 kvadrata koji će stvarno impozantno da deluje, tako da će da se u tom prodajnom objektu prodavati samo proizvodi Emirolja pod rovnom markom DIK. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam. Eto, čuli ste, dakle, prva grupa radnika je već za mašinama. Ove obuke rezultat su saradnje ove kompanije, tehničke škole, nacionalne službe za zapošljavanje i grada Pirota, a sa polaznicima obuke radi Ivica Janačković. Ivice, dobro jutro i vama. Hvala vam na vremenu. Hvala vam na vremenu. Šta sve polaznici uče tokom ove tromesečne obuke? Polaznici za sada uče pravi štepovi, posle imamo različite vežbe. I šićemo i pantalonice, suknje, haljine, šićemo i do odela. Kako se za sada snalaze? Pa za sad su dobro, relativno su svi mladi. Za početak, evo sad je druga nedelja, relativno dobro ide. Koliko ih je ukupno? Čuli smo 25-oro, 6-oro? Sad trenutno 25-oro, ima dve su odustale, ali popunit će se spisak tako da će biti do 30-oro. Oni koji se dobro pokažu imaće mesto? Oni koji se dobro pokažu imaće mesto ovde u Emirolju, a obuku vršimo ne samo za Emirolju, nego za uopšte za potrebe celog grada. Šta je najvažnije za posao šivača? Pa najvažnije je da se lepo uklope, da shvate kako se šije, kvalitetno da rade i to je to. Tu ste vi da ih uputite? Ja sam, tu sam bar normalno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam.
Dakle, čuli ste i rukovodioca ovih obuka šta kaže. Toliko ovog jutra iz kompanije Emirolio, da kažemo samo da u pirotskoj fabrici ove kompanije radi oko 230 radnika. Studio?